ja dugo radim i prosto su mi određene situacije su me sputavale zato što sam se užasno pripremala i bilo je dosta razgovora, prezentacija, svega gde ja prosto sam učestvovala u tim projektima, ali bi je moja blokade u govoru jezika su me sputavale da ja to iskažem i uvek sam pružala šansu nekome drugom. I negde sam se osjećala potisnuta i skranjena sa strane. U momentu kada sam osetila tu slobodu, ja sam imala par sastanaka gde sam naravno u početku imala neverovatan stres, ali onog momenta kada sam se prisetila nekih razgovora i sa nastava i tako dalje i prvi put progovorila i uopšte ne obraćala pažnju na to, ja sam prosto ne napredovala u pravom smislu repa, da sam ja dobila neku funkciju veću, ali dovoljno da sam ja osjećala da ja više doprinosim i da mogu svo svoje znanje koje znam na mom maternjem jeziku da prenesem na ostale i da prosto podelim sa kolegama, sa klijentima, sa bilo kim u poslovnom okruženju. To je to.